više nije to priča. Jer mi smo neiscrpan rezervoar energije, ali mi ne znamo. Nama je priroda otvorila sopstvena vrata naših potencijala, onoliko koliko nam treba za život, a naši potencijali su mnogo veći i koristimo 5%. Zato pitam, jel važi darvinizam? Ako je odabiranje vrsta i naslaganje iz iskustva razvoja, odakle mi više nego što sam mogla da saberem od tamo nekog još iz Dobarog Veda ili ondovejskog klanca u Africi. Prvo tome ništa ne drži vodu. Buda je rekao, ne donosite zaključke. Kakav god da doneseš je pogrešan. To nema ni... A sanskrćani kažu krš karšati. Skršiti, to je srpsko skršiti. Skršiti nešto. Ne možeš ništa proizvesti novo ako prethodno nešto ne uništiš ili ne povrediš. Dakle, onaj koji ore zemlju, on nju povređuje. Karšanaha je zemljoradnik, orač, ali i suprug. Jer i ženu treba uzorati, skršiti da bi se rodilo dete. Karšanaha je kurva na sanskrtu, dakle žena više puta uzorana od strane raznih orača. Tako se misli sanskritski. Učeći sanskrt, dođete do korena R i shvatite da taj koren R, samoglasno R, iz njega je izveden trpni pridev rtam. To je kosmički zakon. Čim se nešto pojavilo u univerzumu, ono je trpno. Sve te priče o apsolutnim slobodama, o bezgraničnostima, o neograničenostima su nekakav transcendentni svet. U univerzumu sve je podređeno rtam, jer je trpno je kosmičkom zakonu i dobilo je ograničenja. Nema ni beskonačnost, ni beskrajnih sloboda. Iz toga su izveli sanskrćani pojam arja, što znači plemeniti, nije nikakva nacionalna odrednica, nego znači plemeniti, to je onaj koji snaš taj rtam i živi u skladu sa kosmičkim zakonima. Indijac je najpre logičar. Nije Indija nikakva metafizička zemlja, niti je Indija egzotična zemlja. On je najpre logičar, pa matematičar, pa kad ta dva ne može da završi problem, on onda komponuje metafiziku. I nikad nije došlo do razdvajanja na filozofiju i religiju, na logiku, matematiku i metafiziku, sve je to jedna celina. Pošto nije mogao da reši problem zašto pravednik strada, on je pustio funkciju da teži beskonačnosti, to je matematika. Iz jedne pojave u ovom pojavnom svetu ne možeš završiti te poslove. To je kao kad matematičar pusti tu funkciju da teži beskonačnosti. Dakle, ponavljaš se bezbroj puta dok ne urediš taj karmički lanac. To je čista igra duha. A ja sam videla da su zapadnjaci mnogi u to poverovali i silno se raduju što će opet da se rode. A kad odete u Indiju, svi vas gledaju s ljubavlju i poštovanjem, jer ste uspeli da se rodite kao čovek, ali pomalo sa sažaljenjem, jer da ste uspeli da se oslobodite i da se prosvetlite, ne bi se više nikad ni u kakvoj nama rupi pojavili. Grnac. Ja sam se vratila posle kad sam otišla u penziju da živim, to je majčino mesto, a očevo je Vrbica. Vrbica je
rustičnija i drugčija, ali nije na pruzi. Pruga je važna stvar u našem životu. To ime Vražogrnac narodu, Vražogrnac obrazlaže kao neka baba vraćala u grne. A znamo svi šta je grne, to zemljani lonac na kome se na ognjištu kuvala hrana. A ja sam popet našla u sanskrtskom rečniku da je Vrađa mesto skrovito, vidite da je to u dolini zaštićeno sa svih strana brdima. Skrovito mesto za Vrađa je mesto gde se uveče prikupljala stoka da prenoći. A naravno da je tu i narod živeo pa palio agni, oganj, jeli ognjišta i u grne kuvao hranu. Zato je to Vrađa grna mesto gde su okupljale ovci, gde narod živeo i kuvao hranu u grnce. A ko sanskrtski koren grhnate znači sve što ima vezu sa toplotom i proističe iz toplote. Tako da tu što vezu koju smo mi izgubili, na primjer, ogranulo sunce je od tog korena, kao što je i zagrliti nekoga ili ogrnuti nekoga toplinom ili mantilom, a i grne. Sve je to na jednom mestu, u jednoj porodici, reči u sanskrtu, kod nas to rasulo u druge porodice, reči to neprepoznatljivo. Nisam se nikad pokajala jer, kažem, strašno mi je pojmovno proširio horizonte sanskrt i vrlo sam zadovoljna da je srpski toliko srodan sanskrtu. Onda mi je postalo jasno zašto ne može Srbin tako lako da prihvati tuđe uverenja i tuđe modele mišljenja, jer to potiče iz jezika. Znate, ova knjiga koju sam ja napisala, prva knjiga rečnika, tolika bi se knjiga mogla napisati samo o jednom korenu sanskrtskom. I izvedenicama iz njega i srodnosti sa srpskim. Ja ovo radim, ovo niko na svetu ne radi. To samo Srbin može tako da krene, pa da radi nešto što bi drugi tim ljudi od 30 ili 100 ljudi radilo decenijama. To je taj naš srpski entuzijazam i amaterizam. Jedna ljubav i volja da se to radi, pa makar ne ugledalo svetlost dana. Ceo taj naš narod ima jednu distancu prema stvarima. Naprimer, možda su Šumadinci drugčiji, oni su dizali bune. Mi ovde nismo imali ni četnika ni partizana, znate, vrlo malo. To je svet jedan koji ne uleće lako u situacije i koga nije lako pridobiti za nešto. On će poverovati pa će opet vrteći glavom nešto doći kući i biti u dilemi da li to jeste baš tako ili on treba da sumnja. Ta sanskrtska su osnovna razlika između istočne i zapadne filozofije povodom uma. Zapad je počeo Dekarta cogito ergo sum, na što su mene Brahmani pitali u Benaresu. Jer jedna od Upanišada, treba čitati doktorat Dušana Pajina, jedna od Upanišada rangira svest, pa kaže budno stanje, usnulo sanje, stanje sna sa snovima i stanje sna bez snova i turja. Šta se dešava ako je cogito ergo sum? Ako postojim zato što mislim šta se dešava sa mnom ko sam dok spavam. To ne prolazi u Indiji. To poverenje u um koje nas je doteralo dotle da smo mehanizirali um i sveli preko, i lingvisti su tu pomagali, i matematičari, i filozofi. Filozofije praktično više nema. Sve smo doterali do 0,1. Tako funkcioniše ljudski mozak. Da, ne. Pođimo od Hegela, on je još govorio o nekim sintezama. Više nema toga. Mi funkcionišemo po osnovu modela 0,1. To je obrazac po kome funkcioniše kompjutor. Ideali današnjeg vremena je da se čovek svede na kompjutor. I da nema više dilema. Srbinu je teško da prihvati to. Jer on zbog srodnosti svoga jezika sa sanskrtom i po leksici i po gramatici, možda malo rečenice, jer u sanskrtu ima mnogo više trpnih rečenica, jer ta svest da smo već trpni kroz rtam, Srbin bi više hteo da bude aktivan. Pa ima mnogo više aktivnih nego pasivnih stanja, za razliku od Nemaca koji imaju pasive.
To nepoverenje i u sopstveno mišljenje, a pogotovo u tuđe, to njemu proističe iz tog jezika, kome sam ja našla najveću srodnost na nivou Rigveda, to je bilo pre 4000 godina. Tu sam najviše reči našla, jer se sanskrt razvio, oni su otišli u Indiju, u slojevima, neki 15 slojeva, taj rigvedski vokabular, a od tog rg, koja je u stvari rč, i koji je stihovi u himnama Rigvede, pa dođe jednačenje po zvučnosti rg-rč, to je naša reč. Reč je moćna. Reč potiče iz misli. Jezik izlazi iz mišljenja, mišljenje se obrazuje pomoću jezika. Niko ne može ovome narodu, niti ikome narodu kalemiti pelcare iz tuđih jezika. To je drama naše inteligencije. Ona bolje zna tuđe nego svoj narod. Ne može se kalemiti na taj narod hrišćanstvo, pa se onda vajkuje egzegete što smo ostali pagani, nismo dovoljno hristijanizovani, pa ga onda kalemiti mu nacionalizam zapadne Evrope 19. veka, pa smo sada ispali nacionalisti, pa mu kalemiti komunizam, pa se ni taj pelcer nije dobro primio, mnogo bolje u gradovima, mnogo manje na selu, jer je tu pravi srpski narod. Pa ćemo mu sad kalemiti liberalnu demokratiju i svi ti kalemari su duboko uvereni da je važno samo doneti pelcer. A gde je, na šta se kalemi taj pelcer? Hoće li on roditi ovolike voćke ili neke kvrge? Pa ćemo konstatovati kroz 50 godina da smo i tu nešto promašili. To je zbog korena. Ne možemo mi o korenima govoriti do Svetog Save i primitka hrišćanstva. Pitam se gde smo bili pre toga. Ko smo pre toga? To je jezik. Jezik koji je taj narod sačuvao pod Turcima i pod svim tuđim uplivima. To je to što čini biće. Ljudi zovu to jezik i biće, počeo od Konstantinovića do Hajdeggera. I biće, jezik, to su identične stvari. Živ život je živeti. Džandža, najati se roditi. Od toga je nastala srpska žena. Buhu, glagol koren buhu, biti, je isto naše biti, od toga buhu. As koren, ja sam, ti si, on je, defektan je i u sanskrtu i u srpskom. Ja sam nema infinitiv. Ja sam, kaže se, smi, ti si, as ti i tako dalje. Znači i tu je srodnost velika oko as i jesam. Vrt, koren vrt, znači pojaviti se u ovom univerzumu i vrteti se, jeli, vrt je kod nas, vrteti se, a i kod njih, ali znači pojavljivati se i gubiti se iz tog univerzuma i ponovo se pojavljivati i ponovo se gubiti. Znači ta vrtnja koja postoji u univerzumu od nebeskih tela prenosi se i na ljudsko biće. I ono se pojavlja i gubi tako da vrši te obrte. Odakle posle dođe krug, čakram i dgarme i to, budin točak dgarme. A umreti je mrmrijate. Dakle, i tu je srodnost ogromna. Sad da progovorimo nešto, kaže Biblija jedino otkrovenje. Nije tačno. Sve ono što je Rigveda, Vede i Vedante i tu spada Rigveda, Brahmane, Upanišade, Vedanta i 6 daršana, pogleda filozofski, indijski, to se broji u šruti. Nastalo je prvo od rigvedskih himni, šruti je čuti. To je ono što su bogovi pesniku šaputali u uho. To nije on izmislio, treba inspiracija i umetnika da on speva pesmu. Tu bogovi pomažu tu njegovu inspiraciju. I to je šruti, ono otkrovenje koje je pesnik pojeći rigvedske himne čuo u uho. A smrti je sve ostalo, tradicija, purane, mitologija, običaji, sve je to ono što umire stalno i menja se i ne pamti se i ne drži se niko
do toga doslovce i do kraja, za razliku od Šruti koja je nepovredivo i ima se naučiti, oni su izdržavali brahmansku kastu koja je imala to da stvara i da pamti od reči do reči i da donese od rigvedskih vremena do dana današnjeg. Tek je u 15. veku prvi put zapisana Rigveda, dotle se prenosila usmeno. To je ono srpsko epsko pojenje. Da nije bilo Vuka da popiše to u 19. veku, mi ne bi ni znali da smo imali epske pesme, a na to nam je taj rigvedski koren. A ko zna šta smo imali pre toga, ali niko nije zapamtio. Postalo je opasno sećati se prošlosti i istorije. Nije moderno. Pa to nam pričaju ovi Skorevići koji nemaju prošlost ili imaju robijašku prošlost. Amerikanci. To je samo... Osim toga, semitski jezik stalno asocira na budućnost. Znate, on ne ide duboko u prošlost. Tako da se kod nas u svesti pomešali razni uticaji i koliko će srpski narod uspeti da ostane srpski narod i da odoli svim tim raznim kalemarskim zahvatima, ja to ne mogu da vam kažem, mada je šteta da takav entitet propadne, jer je širina njegovog vidika mnogo veća. Sapiri i lingvisti kažu od gramatike, strukture gramatičke zavisi opseg mišljenja i koliko se nešto može misliti, kako se nešto može misliti. To kako? Ako vi posmatrate jedan engleski jezik koji ako bukvalno prevedete on liči na leskovački, pa čak i gore od toga, jer leskovački ima 3 padeža, ima genitiv, ima vokativ, ima nominativ, a engleski ima samo 1 padež. Onda oni kažu, lingvisti, da se na taj način vrši povećanje smisla za analitičnost, a smanjuje smisla za sinteze. Otud mi danas imamo dešifrovana genetska spirala, dešifrovan atom, ali ne imamo one koji će napraviti sintezu do koje mere mi da u tome da idemo, a da ne upropastimo čovečanstvo. To je taj rtam, kosmički red, u koji ne smemo da diramo. Ali, te navade da se dira u sve, to su doneli monotizmi sa svojim antropocentrizmom. Zaboravljeno je da je čovek deo prirode i deo univerzuma. Čovek je postao Biblijom ovlašćen da bude gospodar svega, ali bojim se da gospodar loše ne prođe nekada. Zašto ja bežim iz Beograda? Beograd je jedan gubitak vremena neopišljiv. Ili ti neko došao u gostin, ti treba negdje da ideš. Na što si se sada tras pričanje? Ovde ja čutim, priberem se, skoncentrišem se, udubim se u nešto i ne gubim vreme. I ja sam tip koji ne znam se viđati, kao majmun. Indus kaže radi samo ono što moraš i tu su vrlo pogodili. Nikad ne radi ono što zavisi od drugoga. Ja one reči koje ne mogu naći u rečnicima srpskog jezika, a liče mi i podsjećaju me na nešto što sam u detinjstvu čula u Torlačiji, ja ili sam sigurna ili zovem telefonom i potvrdi se da veliki broj reči nema u rečnicima srpskog jezika, nego se nalazi u Torlačiji. Na primer, u sanskrtu će se naći da se stenica kaže titiba, a Torlaci kažu tataba. Onda iža, iđjate je zapaliti vatru. A iža se zvalo, barem u Torlačija, ne znam dalje, možda čak tamo i prema Pirotu i prema Leskovcu, da se ižom nazivao onaj prostor u kući najveći, gde bi bilo ognjište sa verigama i bakračem, a okolo dolapi, gde su se čuvala brašna i ostale namirnice i gde se pripremalo jelo. Ovo se meni indijsko sviđa kao filozofsko, matematičko, logičko rešenje problema.
Ja sam se za indijsko zalepila, jer su mi Indijci dali konačne odgovore na mnoga otvorena pitanja, što nije ni zapadna filozofija, ni monotizmi. Tamo sam dobila odgovore na sve. Kaže Buda ovako, kad si ispod butha, znači budan, jel? Butha te probuditi se. Ma nema srpski sanskrt, dobro isto. I sad kaže Buda ovako. Kroz mnoge sam preporode hrlio tokom zbivanja, ali mi neprimećen osta graditelj tih zdanja. Bolna je trajnost preporađanja. Graditelju, sada si primećen, više me nećeš kućiti. Sve su ti grede slomljene, pokoleban ti je stožer, duh postane pokolebljiv, dosegnut je kraj stremljen. Da god nešto hoćeš, pa ja ću ono, pa ja ono. U maj si, zamajan, ono što Srbi kažu zamajavati se, u Vedanti postoji pojam maja, obmana ili iluzija. Kurčaka je kita sveća, pa onda Srbi ga zovu i polni ud, tako, a kažu još da imaju kitu, jel, to je kita. Onda japhate, drk je direk, pičhajati je nešto širiti, terorisati, mučiti, razvlačiti, klizavo. Ne padaju mi sad druge reči na pamet. Sve naše psovke i nazivi ovih organa, rasplodnih organa su sanskritski. Gosti potiču od goveda, jer je goštha, gogauko je govedo. Goštha je mesto gde se uveče zatvaraju u štalice, štha je štala, gde se zatvara stoka. Znači, goštha i gošthanija je jedna proslava još iz doba Rigvede, kada se cela gotra, celo pleme sastajalo na proslavu krava. Sad, pašjati je gledati, drž pašjati je posmatrati nešto. Čula po sanskrtu idu na pašu. Pašjati je naša paša. Paštuni u Afganistanu su pastiri. Pastva, religiozni pojam, potiče od toga drž pašjati, posmatrati. Sad, čula idu na pašu. Sva naša čula idu na pašu, ono što mi zovemo, ono što smo uočili, i onda mozak to prerađuje, jel? Čula idu da se napasaju. Vrlo poštujem zemlju. Da nema zemlje izgubi, znate, u sanskrtu se kaže mata pitarau u dualu. Naš jezik je izgubio dual. Imaju samo Slovenci ono stha. Njih dva stha umesto su. U sanskrtu postoji dual, svi padeži. I to mata pitarau je zemlja i nebo. Majka i otac. Mi smo zaboravili da nam je zemlja majka. Najveća tuga naših ostarilih ljudi po selima je što ne može da obradi svaki komadić svoje zemlje. A to sam videla u Indiji. Obrada u Indiji, poljoprivrede, ni travka, ni travke, ni trunke korova nigde. To je to poštovanje prvog ozbiljnog zanimanja kada je stočar postao poljoprivrednik. Zašto su zadužene žene bile? Žene su se bavile poljoprivredom, sađenjem, oplemenjivanjem biljaka, a muškarac je bio lovac. Dakle, ako ćemo agrikultura pa početak civilizacije, recimo da su nju započele žene. Može biti ja i po toj liniji tako volim malo da čeprkam po bašti. Kako si? Može nekako?
83. godina. vidiš Svaka kakva- čast. Pa šta da radim? Pa ne možeš da pomremo. Gle, sine, nema da sedim nikad. To te drži? Tu baš tu. Krompir sad sam nasadila 120 ođaka. Allah ti ver. Pa šta da radim? Luk sam nasadila. A gdje da mi kažeš, jel ima neko da ti pomaže, nešto ne mogu se prisetiti? Jel ima neki mladi tu? Ima, ali nisu kod mene. Jel imaš neku stoku? Nemam, imam samo Kokoške. kokoške. Ne mogu, veruj me da ne mogu. Poverujem ti, ja ne mogu što sam 10 godina mlađa od tebe. Ja da si mi živa. A ti si Teško, veliki teško. čovek. Moja ti, mnogo muke prošle preko glave. Ja imam. Ali najviše me ubilo ovo što su pomreli. To. Znaš, Znam. kad sam ovde u selu, svaku noć čekam da dođe neki od njih. Tu me sve podsjeća na njih. Kad odem u Beograd ne podsjeća me ništa. O, tam te ne poznamo neki. I nisu bili tamo. A ovdje gdje god odim pa u koju god sobu uđem, ja na njih mislim. Ima tu i vrlo starih spomenika, ali ih ruše. Evo recimo ovo, onda gdje su moji dedovi sahranjeni, moj brat nije hteo da se kopa u grobnicu, nego u grob. Pa su porušeni spomenici mojih pradedova da bi sve gušće, jedan preko drugoga, ide sve gušći grobovi. Sve više mrtvih, a sve manje živih. Srba pogotovo. Kad mi kažemo država, sve to ovako u principu podrazumeva da svi mislimo na istu stvar. Međutim, ako pokopate malo po sanskrtskom rečniku, vi vidite da Indijci izvode ime svoje države od korena BR, što znači negovati, gajiti. Od toga zovu svoju zemlju Bharata, Indija. Znači, to se mora negovati i gajiti, ulagati energiju u to. Srbi i Rusi zovu to država, to je od korena dhr, isti onaj koren iz koga je pojam dharma. Dakle, to prvo značenje osnovno je držati. Dakle, to se mora držati, ako se ne drži, raspašće se. Može biti zbog toga imamo vlastodržce. Ja uporedo sa ovolikim učenjima i interesovanjima za sve moguće što su pametni ljudi do sad smislili, uporedo doživljavam propadanje moje države i naše države. I ne znam, ne vidim kraj. Ja ne pripadam ničem. Ja se batrgam da lepo u jednom duhovnom naporu, vrlo velikom, provodim svoje vreme. Inače, 3 dana ako sedim džabe, ja sam gotov samoubica. Ali to mora biti, ne da radim svašta. Samo duhovni posao. Ja psujem kad treba perem prozor i da kopam bašku. Ne bilo šta, samo duhovno. I to da nije lako. Zato je bilo mašinstvo, zato je bila aerodinamika, da bude teško. Nije ništa ako nije teško. Da bude sanskrt jer je teško. Čitaj. Šta smo rekli? Govori. Čuti kako piše i piši kako govoriš.